Prvi zvanični meč Dorćola na domaćem terenu, da li je možda, da kažem, ta euforija igranja prve zvanične utakmice malo uticala na igrače da ne odigraju bolje ili je Taš jednostavno kvalitetni rival? Jeste, verovatno ima i toga da je prva utakmica na domaćem terenu od osnivanja kluba. Juče smo imali prvo gostovanje u drugoj ligi Srbije, pobedili smo VK Valis 93 u Valjevu. Bolje smo igrali juče, danas možda publika, nervozni su igrači bili, svi smo bili nervozni, euforični, očekivali smo bolji ishod utakmice, ali šta da radimo, idemo dalje. Ali svakako ova atmosfera danas i ovaj kvalitetan meč kome smo prisustvovali najbolja su potvrda da je ono što ste vi radili pre par mjeseci vredilo truda i osnovati klub i ponovo klince, da kažem, vaterpolo okrenuti i napraviti seniorski tim, a pretpostavljam da su ambicije za par godina da se uđe i u najbolji rang. Glavni cilj nam je motivacija mladih ljudi iz spomenimo s ulice, znači da ih dovedemo na bazen da treniraju, da se okrenu sportu. Treba napomenuti da smo se mi osnovali u martu i da ovo je veoma kratak period da smo mi uspeli da oformimo ekipu koja će nama ostati da igra i više rang takmičenja. Namera su nam da uđemo u prvu B ligu, ova ekipa ostaje kod nas, jedino je Bašić pod znakom pitanja, ako ne dobije bolju ponudu. On igra kod nas ovu letnju ligu, tako da očekujemo da pređemo više rang takmičenja.